Konferencija na kojoj je predstavljen program predpristupne pomoći za ruralni razvoj 2014. do 2020. godine održana je u Beogradu. Pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović, koji je prisustvovao tom događaju, kaže da će lokalna vlast pomoći poljoprivrednicima u pripremi tehničko-projektne dokumentacije kako bi mogli da konkurišu za dobijanje sredstava Evropske unije u okviru ovog programa. Evropska komisija usvojila je predlog IPARD programa Republike Srbije i opredelila 175 miliona evra za njegovu realizaciju. Program bi trebalo da doprinese povećanju produktivnosti i konkurentnosti, usklađivanju sa standardima Evropske unije, prilagođavanju zahtevima domaćeg i inostranog tržišta, kao i diverzifikaciji i razvoju ekonomskih aktivnosti i poboljšanju kvaliteta života u ruralnim područjima. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković otvorila je konferenciju i naglasila da je Srbija dobijanjem statusa kandidata u mogućnosti da koristi sredstva predpristupnih fondova Evropske unije u oblasti poljoprivrede i zaštite životne sredine, i to kroz Nacionalni program za ruralni razvoj i IPARD program. Sredstva će biti na raspolaganju, očekujem već krajem ove, početkom sledeće godine, jer za sprovođenje IPARD programa potrebne su i određene pripreme, to znači uspostavljanje i akreditacija operativnih struktura, kao i uspostavljanje dobrog sistema informisanja i naravno potrebna nam je podrška lokalnih samouprava. Pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović kaže da je ovo dobra šansa za Novi Pazar kako bi korišćenjem sredstava iz IPARD programa poboljšao uslove života i privređivanja na seoskom području. Novi Pazar dobija šansu da iskoristi sredstva za IPARD fond. Čuli smo da je opredeljeno da je Evropska komisija dozvolila nekih 175 miliona evra za rok do 2020. godine. Mi ćemo sigurno se potruditi kao lokalna samouprava da izađemo svim poljoprivrednim proizvođačima u pomoć i svojim stručnim službama i poljoprivrednom stručnom službom i odeljenju za lokalni ekonomski razvoj, da im pomognemo u apliciranju, pisanju projektno-tehničke dokumentacije i nadamo se da će sam program uskladiti mere Evropske unije i naše republike, da će poboljšati uslove življenja na selu i da će naši poljoprivrednici za ovih narednih 5 godina sigurno povući neku veću svotu novca. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine konferenciju povodom predstavljanja programa organizovalo je u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština.